Slay. Za kim? Zbog čega niste otpevali zajedno duetsku pesmu koju si pevao sa Tamarom? Tako je. A Dara je odmah posle tebe... Pravo da ti kažem, ne znam, prošle godine kad smo trebali da nastupimo sve je bilo u redu, ja sam dobio informaciju od organizatora da Dara ne peva duete. Ja obično snimam pesme da bi pevao duete, ali nema veze. Hvala joj svakako što je bila gost na mojoj pesmi kada smo je snimali. Ono što je najbitnije je da je pesma postala hit i ja mislim da su svi večeras pevali tu pesmu zajedno sa mnom i sa Tamarom, tako da neka pesma pobedi, ja ću ostati na tome. Jeste se vi sreli, posredili, videli? Nismo se ni sreli, mi smo se sreli prošle godine na pres konferenciji i to je trebalo, pričali smo o tome kako treba da izvedemo, treba da probamo. Tu pesmu nismo je pevali ni ja ni ona 100 godina od kad je izašla 2012. godine, ja mislim. Tako da, ne znam, evo, pitajte nju, ali ja sam dobio informaciju da ne peva duete, to je to. Znači niste se posvađali? Ne, taman posla, ja Daru obožavam i ona je jedna carica i ja samo poštujem njen stav da neće da peva duete večeras i to je okej. Pa da nije možda njen dečko ljubomoran na tebe ili generalno na muškarce kao... Pa to ne znam, to pitajte nju, odnosno njenog dečka, mislim da nema razloga za tim. Dara i ja se znamo 100 godina, tako da... Čekaj, možda ima neke sujete, šta je bilo, jesi pokušao da stupiš u kontakt? Nisam, ali srećemo se svakako, čućemo se pa ćemo pričati, ali nebitno, na kraju izveli smo pesmu, šta god, Malo je čudno zato što je ona odmah posle tebe nastupala. Kao bila je tu fizički, pa je mogla i da otpeva. Mogla, ali nije. Mogla sam, ali nisam. Mogla sam, ali nisam. Hvala ti. Hvala vama.